Gotovo je nezapamćen slučaj na ovim prostorima da je neko toliko ulagao u svoje kadrove kao što je BK televizija, koja, iako ne postoji već 10 godina, je i dalje pojam kvalitetnog programa. BK TV postavila je produkcijske, uređivačke i kadrovske standarde koji ni do današnjeg dana nisu nadmašeni, iako se u međuvremenu pojavio znatan broj novih televizija. U prilog svemu ovome govore BK TV kadrovi koji sa ponosom ističu koliko im je u profesionalnom smislu značio angažmana BK TV i šta je ta televizija značila medijskoj sceni Srbije. Televizija BK bila najbolja privatna televizija na ovim prostorima, a moguće i šire. Stvarali su je zaista profesionalci, ljudi od imena. Bogoljub je znao da uposli i da angažuje najbolju ekipu i da je predvodi, i tako je nastala BK televizija. Bila je u to vreme, za vreme svog postojanja, najgledanija, najbolja privatna televizija koja je negovala porodične vrednosti, kulturu, tradiciju, koja je bila poučna, obrazovna televizija. Kada sam došla na BK televiziju, ja sam primljena na jednoj velikoj audiciji. Od nas, pa ja mislim preko 1000 je primljeno nas desetorom. Ja sam nekako po prirodi stvari bila primljena u ekonomsku redakciju, s obzirom da sam tada bila student ekonomskog fakulteta, ali zahvaljujući kolegama i urednicima koji su zaista bili izuzetni, sve smo, da kažem, uspjeli zajedno da prebrodimo, i naša prilagođavanja i naše učenje, da kažem, rasli smo jednostavno svi zajedno. Moje najlepše sećanje iz tog vremena je svakako, s obzirom da sam ja radio sportski program, i sportski program je u to vreme na BK televiziji pa bio verovatno i najbolji, uzimajući u obzir sve televizije koje su funkcionisale u to vreme. Pojavili su se i prenosi inostranih fudbalskih liga, to smo radili besprekorno kolege i ja, dugi niz godina unazad, i to onako na mene ostavlja utisak poseban, jer sam na kraju krajeva i posle BK televizije, koja me je propilicala kao tog sportskog komentatora i novinara, ostao sam u tom istom poslu. Vreme BK televizije pamtim onako kako se to vidi na mom licu sada, to je jedno lepo zadovoljstvo, osmeh, kažem, veliki sistem, najbolja televizija produkciono, a opet kao funkcionisali smo kao porodica, zaista. BK televizija je za sve nas ovde bila ili odskočna daska ili prelomna tačka u karijeri i profesionalnom formiranju. I mislim da nas je sve obeležila na neki način, mislim, što dokazuje na kraju krajeva i način na koji se ljudi danas jedni drugima raduju, a radili su nekada, kao i činjenica da se praktično u svim medijskim, ako ne i u nekom širem krugu od medijskih kompanija, nalaze ljudi koji su nekada bili deo konkretno BK televizije ili širi deo grupe. Moj profesionalni početak, moju osnovnu školu, najlepša sećanja na to kada smo stvarali nešto što je bilo veoma uzbudljivo, veoma pristojno, gledano, kvalitetno, i nešto što ostaje očigledno, pošto ljudi i dan danas se sećaju onoga što smo radili. Mislim da danas nedostaje televizijama upravo to, da se za 5 i 10 godina neko seća onoga što danas emituju. Bojim se da se to neće desiti, ali ovi ljudi ovde pokazuju koliko je tu stvari kvaliteta bilo i kakav je BK televizija bila pravi rasadnik talenata i profesionalaca. Meni lično je angažman na BK televiziji promenio život. Prvi put kad sam 2000-te došao, jer sam ušao u jedan veliki sistem u kome sam sanjao da radim, 2000-te godine, kao audio producent. A 2002. godine sam počeo da vodim kviz Želite li da postanete milioner, i o tome stvarno ne mogu da nađem reči da kažem da je to potpuno promenilo moj život, moju okolinu, razmišljanje, sve u najpozitivnijem mogućem smislu. Tako da sam ja i do dan danas, posle 100 godina, zahvalan BK televiziji, porodici Karić, na tome što su mi prožili. Savršeno bilo raditi tamo, svaki trenutak pamtim, svaku emisiju pamtim. Ja sam bila od početka do kraja tamo, zaista. Otvorila sam televiziju sa Srđanom Đurićem, radila prvi Telefakt. Nedostaje mi celokupna televizija zbog toga što je imala izuzetno dobre autore emisija. Bili smo puni elana, bili smo puni želje da nešto naučimo, i ono što smo naučili da to prezentujemo. Sada nema više autorskih emisija, nažalost, toliko. To je praktično izumrlo u domaćim medijima, što je meni veoma žao.
otišli smo u neku televiziju koja je malo više populistička. Beka je iskustvo koje ne može da se zaboravi nikada i nikada. To je sigurno. Zbog Beka televizije ja sam ostao između ostalog u medijima. To je i dan danas ostala negde moja omiljena televizija i u suštini mešavina i kvaliteta i rejtinga. I dok nisam radila tamo, jedna vrlo lepo upakovana kulturna televizija koja je imala i sadržaj i kvalitet. Danas nam fali profesionalizam, znanje, samostalnost, hrabrost da se nečemu usprotivi, želja da se donese što je moguće više informacija, ne istina. Istinu svako ima svoju u svojoj glavi, u svojoj duši, ali što je moguće više informacija na osnovu kojih će ljudi, jer se niko ne žali da pameti nema, sami zaključiti šta je ispravno. Ja mislim da smo mi to na Beka televiziji radili. Mislim da je ona nasilno ugašena iz čisto političkih razloga. Meni iskreno ta televizija nedostaje. To je bila televizija koja je išla ispred vremena, koja je bila zaista profesionalna u svakom segmentu, u svakom smislu, vizuelni identitet. Za ono vreme zaista pravo otkrovenje sa elitom novinarskom, uredničkom. Nedostaje mi pre svega taj profesionalizam, nedostaje taj moment da su pravi ljudi na pravom mestu. Neki od nas su napravili prve novinarske i voditeljske korake na Beka televiziji i tu smo sve naučili ono što upotrebljavamo i dan danas u našem poslu. I iako je prošlo dosta vremena, otvorile su se i zatvorile mnoge televizije. Mislim da Beka i dalje, kad ljudi pomenu, onako sa nostalgijom je pomenu. Beka televizija. Ovako izgleda današnji dan.